Dobrovoljno vatrogasno društvo Pirot dobilo je uverenje sektora za vanredne situacije MUP-a, kojim se definiše da je dobrovoljna vatrogasna jedinica obučena i opremljena, odnosno da je spremna da u slučaju vanrednih okolnosti obavlja i druge poslove na zaštiti i spasavanju građana. Ova jedinica sa 20 pripadnika je nedavno formirana u Pirotu. Štab je doneo zaključak i predložio gradskom veću da se donese odluka da dobrovoljna vatrogasna jedinica obavlja poslove civilne zaštite, jedinice civilne zaštite opšte namene, što je nama zakonska obaveza. Već smo ranije donosili odluke o tome da treba formirati civilnu zaštitu. Zakonska mogućnost je da dobrovoljno vatrogasno društvo i njihova jedinica zapravo budu ta jedinica koja će raditi u mirnodopskim uslovima na poslovima zaštite i spasavanja građana u slučaju nepogoda. Taj zaključak ide dalje ka formiranju odluke. Ova odluka trebalo bi da bude usvojena na poslednjem ovogodišnjem zasedanju lokalnog parlamenta i da se potom sklopi ugovor između dobrovoljnog vatrogasnog društva i gradske uprave Pirot, da bi oni bili pozivani u slučaju potrebe za njihovim angažovanjem. Obrazovanje ove jedinice civilne zaštite je u planu štaba za vanredne situacije za narednu godinu. Ovim dokumentom predviđa se i izrada akustičke studije, odnosno studije rasporeda sirena za uzbunjivanje, na osnovu koje će biti zamenjene stare i postavljene nove, kako bi ovaj sistem ponovo bio u funkciji. To treba uraditi, to je također naša zakonska obaveza, znači nije to nikakva vanredna okolnost. To treba da uradimo, a potom da se projektuje i da se to uradi. Posebna stavka u toj priči jeste dogovor sa hidroelektranom Pirot da se u sklopu te naše akustičke studije, aneksom te studije, uradi sistem upozoravanja da se u koritu reke Nišave, gde postoji potencijalna opasnost prilikom ispuštanja vode iz kompenzacionog bazena, da ne dođe do nekih problema po pitanju bezbednosti građana. Neizostavna stavka u godišnjem planu štaba za vanredne situacije je i izrada i usvajanje operativnog plana zaštite od poplava i sprovođenja preventivnih mera uz kontinuirano praćenje i procenjivanje rizika.